Jumbo. I vidjet ćete i sami, današnji dan je bio apsolutno drugačiji od ostalih. Tačnije, Muhammed nas je pozvao kod njega da idemo na ručak, upoznali smo njegovu porodicu, išli smo Dunja, tata i ja, jer mama nije bilo baš najbolje, tako da išli smo motorima. Inače, ovo je prvi put u životu da ja vozim motor. Give me a hot day in the heat of July, serving fried chicken and sunlit sky, blue jeans shorts, too short to hide. Jumbo! Također ćete vidjeti neke smiješne delove. Recimo u ovom sada delu pokušavam da prolazim kroz dubog pjesak, pritom je jako uzano, dole korov, tačnije već vidite ovo zeleno, tako da je baš nezgodno da se vozi motor. Tu je Dulja i njen motor i tu su i devojčice neke, igraju se i zatim plavim kada je u hotelu, sada ću prvi da mi pokažem. Pošli ovdje da gledamo neku zemlju što se prodaje. Uglavnom ovdje je dosta prljavo more, kao što možete tu da vidite, zato što je tu u blizini sabla koji su bili. Zove se, mislim, Peđu, tako nešto je tako. Oni su na pari prišli ove tri devojčice, tu su pričale sa nama, uče engleski u školi, tako da su nam nešto malo više pričale kao tome. Nije baš najsjajnije, ali ono što smo razumale su par reći na Swahiliju. Dunja, Nadja. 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 Ja. Duna. Ja. And sister. Ja. Smo. Ja. Asante. And Nenda. What? Swahili and Kwaheri. What does it mean? Bye. See tomorrow. Cash. Isaiya. Samira. Zdravo svima i dobrodošli u današnji vlog. Uglavnom, Dunja i ja smo promijenile sobu, tačnije mama i tata su i njihov je bolji pogled, oni gledaju na okean, a mi ne. Uglavnom, soba još uvijek nije sređena, tako da nemojte da obraćate pažnju. Bio je plan kada smo dolazili ovdje da budemo 7 dana u ovom rezortu i da onda idemo na safari u Tanzaniju, mislim da sam vam već pričala o tome, ali prosto zato što nam je bilo jako lepo ovdje i upoznali smo neki ljudi itd. Sad ću da vam pokažem kako izgleda ova soba, ali je prilično slična, tačnije, evo vidjet ćete, ovo je sve slično s tim što smo na terasi. Sad ću da vam pokažem. Sam sekundim kako, nikada ne znam kako se ovo otključava. Mi smo malo dalje od mora. Ali evo ovako terasa, da more tamo, i ovdje imamo ležaljke i tamo kao da se pije kafa, ne znam koliko se vidi, vidi se. Da, a ovo je bila kuća u kojoj smo bili ranije. I sad ću da vam pokažem, imamo samo još jednu dodatnu sobu.
Vidite, kada se uđe je potpuno isto, samo što je okrenuto na drugu stranu. I da, kada se ulazi imamo ovu sobu koja je za stvari i kupatilo je mnogo veće. Što se tiče ove sobe za stvari, znači i ovo nećemo da gledamo jer sam ja već napravila haos. Uglavnom tu su nam koferi i tu su kao stvari, sef, a ovde je kupatilo. Znači ovde je on izlaz na terasu, tuš kabina je malo veća nego prethodna. I evo kako izgleda. Idem sad na plažu i mislim da ćemo danas da radimo ono kao Hana tattoo, ono što ostaje. Ja u početku nisam želela da radim, ali mislim da ću da uradim ovdje gdje mi inače stoje narukvice, s tim što sam ih sad skinula. Tako da eto, vlogiram sa sobom. Se približavamo, tamo je plaža, tamo je bazen, a ova kućica je gdje je novi apartman od mama i tata, sad ćemo da uđemo. Idemo sada da radimo henna tatu. I sada ovo što vidite jeste idemo da radimo henna tetovaže. Radile smo Dunja i ja. Uglavnom pokazat ću vam posle kako su ispale. To će ti to ramen. Nisi mama ovo vidjela. Žalice, dobro je baš. Čak je lepše nego na ovoj. Meni je upravo stavila ovu henu, pošto nisam znala šta želim, tačnije želila sam neki krug, ali bi morao da bude previše veliki, eto nisam htjela. I onda sam stavila tigra, tačnije kao godina tigra, ono kada se rodila, a pošto 1998. godina tigra, onda sam to stavila. Dunja i ja smo uzela da jedemo, ona jede pomfrit, ja jedem neki sandvič. Uglavnom čekamo, da evo moje kako izgleda, pošto sam ja skinula ovo malo pre vremena, a Dunja ne ovako izgleda. Ono još nije skinula, ali negdje se vidi, čak da im. Evo ovdje se vidi onako svetlije, to inače sve grickalo, sve nokte sam pojela. A evo je tetovaža, malo onako narandžasta, ali to valjda tako treba da izgleda, ne znam, fina je. Ja i onako stavljam preko toga narukvice, tako da kako god, uglavnom tu smo na bazenu. Dunja i ja smo uzela da jedemo pored bazena, a onda smo odlučili sa Mohamedom ponovo da idemo na motore, pošto ovo naredni dan išli smo do Padže Beach, tačnije do Padže plaže koja je udaljena recimo 10 do 15 minuta vožnje ovim motorima po plaži i predivna je, vidjet ćete kajtove, to je da kažem neki novi sport kojim se ljudi bave. Predivno je, žao mi što nisam probala, ali je trebalo 4-5 dana, svaki dan po 3 sata da biste naučili da vozite i da ih koristite, a ja baš nisam želela potrošiti svo vrijeme na to, ali definitivno sljedeći put kada budem dolazila to ću da probam. Ovdje su vadili kokos. I upravo je krenula da pada kiša, evo je Dunja. Dunja, ideš u vlog, samo da znaš. I sad ću da vam pokažem kako pada kiša. Dunja! Nagutala se voda iz bazena. Da. Tako da ti pada malo kiša, gore sije neko sunce i tako. Thank you.
ovako izgleda aerodrom na Zanzibar. Samo ovo. Ako imate bilo kakva pitanja vezana za Zanzibar, ostavite ih u komentarima. To je bilo to. I hvala vam puno što ste gledali ove vlogove. I vidimo se u nekim novim sa nekih ludih putovanja. Ćao vam!